A sinoć je obeleženo 40 godina postojanja pravoslavnog dečijeg časopisa Svetosavsko zvonce. U jubilarnoj godini postojanja zvonce je zabeležilo tiraž od 25.000 primeraka i ujedno postalo najtiražniji časopis Srpske pravoslavne crkve. Svetosavsko zvonce jedini je pravoslavni dečiji časopis koji je odlukom Svetog arhijerejskog sinoda preporučen kao pomoćno sredstvo u nastavi veronauke. Na Svečanoj akademiji u sali Kolarčeve zadužbine 40 godina postojanja časopisa obeleženo je predstavom Crkva u 12 slika koju je izvela pozorišna trupa Zvonce. Svetosavsko zvonce je bez sumnje najbolji dečji časopis u tradiciji srpskog i pravoslavnog predanja. Taj časopis je značajan po tome što on upotpunjuje obrazovanje dece. Rekao bih da im daje dušu. Poslednjih decenija Svetosavsko zvonce osavremenjeno je mnogim sadržajima i uvedena je dvostruka komunikacija između časopisa i dece preko veroučitelja. Deca pišu nama, mi to stavljamo u zvonce, zvonce opet stiže u ruke druge dece i oni pišu i tako da je to, da kažem, jedno opšte žiće koje daje sadržaj koji ja mislim da nijedan drugi časopis ne može da doživi i to je samo za poželeti. Faktički deca prave Svetosavsko zvonce. Od ove školske godine sa zvoncem se pored osnovaca u Srbiji svakog meseca druže i njihovi vršnjaci iz Republike Srpske i sva deca u rasejanju. Uredništvo časopisa dodelilo je zahvalnice svim preduzećima koje su pomogla izdavanje časopisa i zahvalilo našoj kući koja je medijski pokrovitelj. 25.000 primeraka nije malo veliki tiraž, čuli ste, i ujedno je Svetosavsko zvonce najtiražniji časopis Srpske pravoslavne crkve.